To je veoma neodgovorno, posebno je neodgovorno od strane čoveka koji ipak na jednoj važnoj ministarskoj funkciji, ministar spoljnih poslova, on je do sada dok je čekao da li će biti u rekonstruisanoj vladi ili ne, nekako se bio pritajio, ćutao i nije ni spominjao tu informaciju koja se pojavila na tim nekim opskurnim sajtovima još pre nego što je on zapravo saznao da će ipak da uđe u ovu rekonstruisanu vladu i čini mi se da je to ona neka dnevno politička stvar koju taj političar sebi dopušta od kad ga je Demokratska stranka vratila u stvari i rehabilitovala. Treba javnost da zna da to što on govori najpre uopšte nije tačno, jedna obična laž, ali dozvoljavati funkcioneru i to tako značajnom i onome koji ima kontakta sa ostalim zemljama, pre svega u regionu koje su ispaštale zbog te politike tog Miloševića, a onda i šire od toga, mislim da je potpuno neodgovorno, ne samo s njegove strane, zato što me to mnogo manje zanima, nego sa strane premijera. Nije ni uopšte u pravu. Tadić ima veliku odgovornost zbog tog istorijskog pomirenja između SPS-a i Demokratske stranke, ne zbog toga što je on insistirao na tome. To je u krajem slučaju i neophodno da bi uopšte bilo koje društvo krenulo napred, nego što je to pomirenje bilo bezuslovno. Tako da SPS nikakvu odgovornost nije morala da prizna, nije postala nikakva autorefleksija, niti funkcionera, niti politike SPS-a, nego su onako zdravo za gotovo samo rekli od sad mir, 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 niko nije kriv. I naravno da su te sve stvari zbog kojih je i bilo neke te istorijskog raskola između opozicije pre svega, ne samo Demokratske stranke, govorimo o istorijskoj opoziciji 90-ih, i samog Miloševića, zapravo dozvolile da se ta stvar ono perpetuira do te mere da sada Dačić i Vulin, bivši funkcioneri ozloglašenih režima, imaju itekako visoke položaje i mogu da govore takve neistine. To je jednostavno netačno. Tako da mislim da Tadić itekako ima svoj udeo odgovornosti, ali on nije uopšte taj o kome govori Vulin. Znate šta, još jedna veoma važna rečenica u toj izjavi, ali mene niko ništa ne pita. I to je možda i najvažnije. Tomislava Nikolića niko ništa ne pita i ne treba da pita. Zbog toga što on je sami odlukom da bude ta neka protokolarna funkcija, taj predsjednik države, zapravo sebi ukinuo pravo opet na ovu vrstu potpuno privatnog, somnambulnog mišljenja. Slobodan Milošević deli Srbiju, to je tačno, ali deli upravo zbog ovakvih izjava.